Znači, kako je e-commerce rastao u našoj kompaniji, tako sam ja sa svojim timom povremeno imala sastanke i radionice sa IT sektorom i tražila od kolega, slušaj, sad mi treba ovo, olakšaj mi ovo, daj mi da vidim tracking City Expressa, kurirske službe. Tražili smo sve što smo mogli da olakšamo u tom trenutku, jer nismo imali Salesforce, da kupcima izađemo u susret. S obzirom da znate fashion company, znate koje brendove držimo, dugi niz godina postojimo i imamo svoje verne kupce, nove kupce, hteli smo da im izađemo u susret maksimalno. Sada, na završetku ovog projekta, već smo ga završili, je sve, operator sedi, ajde sad ovako plastično da vam kažem, gleda u jednu platformu, sve mu je linkovano, sve je na klik, apsolutno je non stop na toj platformi i bukvalno je za pola sekunde informacija do kupca. Znači sve smo ovo izdejstvovali sa našim dragim dev timom, to jest IT sektorom i odlično je to negde funkcionisalo. Onda smo porasli, došla je korona, onda smo prerasli, e-commerce je procvetao kao i svugde i zaista tada se negde i prva javlja ideja za Salesforceom ili sličnom nekom platformom na klik. Na klik da olakšamo i nama i kupcima. Eto. Ono što je negde bitno jeste da nama je recimo ERP, jeste srce sistema u smislu matičnih podataka, artikala, partnera i slično, ali Salesforce je tu da nam bude, da kažemo, podrška u svim ostalim procesima i u integraciji sa svim ostalim sistemima. Kroz ovaj naš rad, kad je on meni rekao, znaš kako, ima i lična karta kupca, znači poslovna lična karta kupca, što znači da smo mi preneli kompletnu našu bazu u Salesforce i sada kada Marko Marković sa Voždovca zove, na primjer, i on je naš cenjeni kupac koji kupuje 20 godina kod nas, apsolutno imamo tracking njegovog poslovnog ponašanja u našoj kompaniji. Njegove kupovine u procentima, dashboard, šta god. Znači, apsolutno imate sa strane, sad ću ja vizualno da vam prenesem, to je nešto što se moj tim najviše oduševio, kompletno ponašanje kupca u vašoj kompaniji. Kupac kada poziva, vi unapred vidite i izlazi vam sve na ekranu, što je operaterima pomoglo 50%. Ali je suština da i u radnji samoj, znači na samom mestu prodaje i na chatu, na e-commerce-u, da prosto prepoznamo šta je taj kupac već radio sa nama, šta su njegove želje i potrebe i mislim da je to nešto, da je ta usluga nešto što zapravo izdvaja nas od drugih u budućnosti ili vas od drugih, od vaše konkurencije. I to je neki izazov, opet uvodite ovako nešto i dođete do izazova da vaš tim kaže kako ćemo sa to? Pa ne možemo, imamo 900 poziva, sad ti hoćeš da mi sutra u ponedeljak zažmurimo i odgovaramo odatle i radimo neke analize. Dakle, to je tek najlepši deo gde su analize. Tako da smo te radionice nekoliko puta ponovili. Gasili smo call centar. Ja sam nekako izabrala kao tim lider da to bude petak, kraje nedelje, ko nas zove, zvaće nas u ponedeljak. Šta da radim? I zaista je to, eto, ako vam nekad to iskustvo bude značilo, odlično. Mi smo bukvalno za, ne znam, par dana svi su savladali apsolutno sve. Imate od platforme koje gledate, imate dashboard, imate sve na klik, igrate se sa podacima. Od prodaje u Beogradu, Nišu, Novom Sadu, od učešća loyalty u akciji. Evo daću jedan primjer. Koliko su izveštaji bitni i koliko je bitno da ih imamo tako brzo, da ih ne vadimo nas 10 iz 10 različitih tabela, Excela i onda uparujemo i svi imamo različite podatke. Na primjer, napravili smo loyalty akciju 2 dana. Želimo da vidimo koje je naše učešće, koje je učešće loyalty-a u maloprodajnim objektima, na online-u, koliko smo mi to dobili, koliko izgubili, da li nam se akcija isplatila, koliko smo novih korisnika privukli na platformi loyalty. Verujte mi, to je onako zaista jedno pravo zadovoljstvo raditi sa tim izveštajima. Naravno da podvlačite automatski istu cifru, istu liniju podvlačite da vidite da li ćete tu istu akciju da sprovedete možda u drugom regionu, Hrvatska, Crna Gora ili Bosna, u drugom gradu, Nišu, Kragujevcu ili Novom Sadu. Znači, izveštavanje sada, od kad imamo platformu Salesforce, to je CRM i sve zajedno, je zaista pravo zadovoljstvo. U suštini, mislim da se ovde na ovoj kompleksnosti zapravo i vidi da je to negde više nekako način razmišljanja i da kažemo strategija poslovanja gde zapravo kad krećemo od kupca sve sisteme postavljamo oko njega i nekako iz njegovih cipela. Dakle, šta je ono što kupac očekuje kada poruči online nešto, u kom momentu mu šaljemo koju poruku, na koji kanal, to jest kroz koji kanal, u kom momentu želi isporuku, da li mu dostavljamo mi ili kurirska služba. Dakle, sve ovo je
da kažemo, pozadinski proces koji kupca apsolutno ne treba da interesuje. Njegovo je, da kažemo, da bude zadovoljan našom uslugom i svim sistemima koji u stvari podržavaju to što mi želimo da postignemo. U suštini, nama je ceo order management sistem planiran da ide kroz Salesforce i kažem, ovo je sad primer sa e-commerce-a kako se to dalje spušta na koje sisteme i kako su ti sistemi povezani. U suštini, svi procesi koji se dešavaju zapravo se dešavaju iz Salesforce-a koji onda šalje informacije sistemima ostalim ili traži informacije od ostalih sistema. Jer prosto važno nam je da na jednom mestu imamo sve o kupcu. To je ono što je Danijela pričala na početku, da prosto u momentu kada bilo ko sa naše strane otvori njegov profil, zna tačno šta se dešavalo, da li je bio zadovoljan, nezadovoljan, da li nas je kontaktirao ili je nešto vratio ili se žalio ili nas je super ocenio na sajtu.